Dobar dan, dragi prijatelji, dragi pratioci, gledaoci, dobrodošli na kanal online škole Violine Mlađa Studio. Evo, polako bliži nam se i ova 2024. godina, odnosno kraj 2023. godine. Sumiramo polako utiske sada već stare godine, još malo, tako da pravimo i nove planove za 2024. godinu. Eto, vreme kada se okupljaju porodice, kada se skuplja familija, kada svi zajedno uživaju u lepim trenucima. Evo, ja sam rešio danas da podelim eto lepe trenutke sa vama, da vam nešto lepo odsviram. Evo, pošto je mnogo ljudi poželelo da čuje nešto lepo narodno na violini, neke lepe narodne melodije, pisalo mi što ovde na YouTube u komentarima, što privatno. Tako da ću danas eto odsvirati nešto neobavezno za sve vas, za srce, dušu i da eto proširim tu prazničnu euforiju. Evo ovako, još jednom bih pozvao sve koji su zainteresovani, nebitan pol, uzrast, godine. Samo je bitna volja i želja i upornost, eto svako ko hoće online da uči violinu iz udobnosti svoje fotelje, svog doma. Eto, može da mi se obrati putem linkova koji će biti ostavljeni u opisu ovog video kanala, putem broja telefona ili putem poruke na stranici na Facebooku. Samo volje i želja koje ima, otvoren sam za saradnju, tu sam da maksimalno pomognem i da podučim. Evo ovako, sada ću vam odsvirati nešto lepo, jedan splet narodnih melodija na violini. Idemo polako.